Kao tepih sa procvetalim žutim glavicama i belim grudvicama liče travnjaci i livade pod Maslačkom ovih dana. Vetar se poigrava njihovim pahuljama i dok neki od njih imaju alergiju, drugima čini zadovoljstvo pri pomisli na ostvarenje želje kada ih oduvaju. Nekada su od Maslačka devojke plele venčiće, travari sakupljali cvetove za čaj, sirupe i vino, a neki ga kosili jer svuda oko nas raste. Ona se lako nađe svuda. Pokosite, ona opet naraste i do zime i nekoliko puta se obnavlja i svaki put cveta u gustoj travi nekoj drugoj. Razvija veoma velike krupne listove. Arapi su u 10. veku znali za lekovita svojstva maslačka. Svi delovi ove samonikle, jestive i lekovite biljke su korisni. Ovaj sok iz nje je bitna stvar za naš probavni sistem. Ona naravno utiče i kroz krv se ih hranimo i branimo. Tako je priroda tela. Međutim, za salate je pogodna zato što imate poboljšavan apetit, lako pomaže želucu i varenju. Zamislite neko teže jelo koje se jede. Svi su govorili ili često mnogi da ako jedu pasulj, da jedli su to slatko i ukusno, ali malo je teško. Verujte, ako imate salatu od ovoga, kao da ste imali putrom namazano, tako je. Prosto blago u želucu, blagotvorno deluje, ali deluje na probavni sistem, deluje na urinarni trakt, ali i kamenac u žuči. Lekovita svojstva maslačka deluju preventivno. Lekovitost. Lekovitost u principu nešto što su rane, nešto što je obolenja, nešto što je zaista teško organizmu da se povrati, to se traži lek. A ovo deluje preventivno i deluje prirodno i brani nas da nam se ne dogode stvari. Je li isključivo u svežem stanju? U svežem stanju je sve najbolje. Sve sušeno je izgubilo po analizi laboratorija oko 70 do 75% svojih vrednosti biljka je izgubila na sušenju. A posle kad ide da se pravi čaj, onda je izgubila još jedno desetak, možda nekada i 15% termička obrađena. I na kraju ostalo nam je skoro ništa ili jako malo. Maslačak sadrži više karotena od šargarepe, ali ni približno mu se ne pridaje pažnja. Iako je salata od njegovih listića zdrava i korisna, o tome govore dobri poznavaoci lekovitog bilja, ali i pčele. Na njihovim nogicama su grudvice polena od vrednog sakupljanja. Maslačak je vrlo rasprostranjena biljka i prava je riznica vitamina i minerala. Raste po livadama, travnjacima, pašnjacima, brežuljcima, baštama.